Zadatak broj 15. Marija živi u Švajcarskoj. To je lepo. I odlučila je da deo odmora provede u Srbiji. Pre polaska na put informisala se o kursu, kaže. Švajcarski franak, kurs je 122 dinara. Šta to znači? Da za 1 franak možemo dobiti 122 dinara, a za 1 euro 117 dinara. Kaže, za 1 švajcarski franak bi dobila za 1 švajcarski franak u Švajcarskoj, čekaj da vidimo, u Švajcarskoj za 1 franak bi dobila 1,04 eura. Marija planira da potroši 400 švajcarskih franaka u Srbiji i razmišlja o tome šta je za nju povoljnije. Mogućnost A. Ajmo mogućnost A. Da zameni švajcarske franke u evre u Švajcarskoj. Ajmo to odmah. Znači, njeni 600, mi znamo da 1 franak je 1,04 evra, a pitamo se njenih 400 franaka koliko bi to bilo evra. Znači, zameni evre u Švajcarsku. Ajmo prvo to da uradimo. Proizvod spoljašnjih jednako je proizvod unutrašnjih. 1 puta x, to je x, je 1,04 puta 400. To je jednako. 4 puta 4, 16, 6, 1, 0, 1, 4, dopisujem 2 nule, upisujem 2 decimale i to bi bilo 416 evra. Ako to uradi u Švajcarskoj. Dobro. A da zatim evre zameni u Srbiji. U Srbiju kad bi došla sa 416 evra, šta mi znamo? 1 euro je 117 dinara. Znači, 1 euro je 117 dinara, a pitamo se njenih 416 evra koliko je to dinara. Proizvod spoljašnjih jednak je proizvod unutrašnjih, 1 puta x, x je 117 puta 416. Ovo sad treba množiti. Jao što ne volim ta množenja, ajde. Malo ću utanjiti flomaster. Napisat ću ovde pa ću izbrisati, nemam baš mesta. 117 puta 416. 6 puta 7, 42. 2a 4. Hoću da vam pokažem da svakog brzi nešto da radi. Ali kad imam volju, kad hoću da uradim, izdržat ću. 6 puta 7, 42, 2a 4. 1 puta 6 su 6 i 4, 10, 0, 1. 6 i 1 su 7. Množim sa jedinicom, samo prepisujem. 4 puta 7, 28, a 2. 4 puta 1 su 4 i 2 su 6 i 1 puta 4 su 4. Ovde lako može da se pogreši, biti pažljiv. 7, 1 su 8 i 8, 16, 6 a 1, 1 su 2 i 6 su 8, 4. Ili ima decimala? Nema. To je 4, 8, 6, 7, 2. 48.672 čega? Dinara. To nam je opcija 1. Ovo ću sad izbrisati. Da mi ne smeta. Vidjeli ste kako pažljivo to radim, neću da pogrešim. I nema ono kao zbunila sam se. Ne dam. Opcija B, da švajcarske franke zameni za dinare u Srbiji. Znači u Srbiji, šta znamo? U Srbiji 1 franak je 122 dinara. Znači ako je 1 franak 122 dinara, pitam se njenih 400 franaka koliko je to dinara. Franci prema dinari su franci prema dinari. Ok. Proizvod spoljašnjih jednak je proizvod unutrašnjih. 1 puta x je 122 puta 400. I to je jednako, ovo mogu ovde, 4 puta 2 je 8, 4 puta 2 je 8, 4, dopisujem 2 nule, dobila bi 48.800. Šta je bolje za nju? Da li je bolje da dobije 48.800 dinara ili 48.672? Pa bolje ovo. Šta kažu? Znači, opcija B je bolje. Povoljnija mogućnost A, pitaju za koliko? 48.800 dinara minus 48.672 dinara, koliko je to? 8 i 2 su 10, 0, 1 i 7 su 8, i 2 su 10, 0, 6 su 7, 1 su 8, ništa, za 128 dinara. Bolja mogućnost B za 128 dinara.